Gledajte ljudi ovu tortu. Gledajte i nagledajte se. Nećete je ni vidjeti ni okusiti 4 godine. Gulit ćete buđavu proju i otimat ćete se o svako njeno parče. I sto vas još muka čeka, dame i gospodo. Lagat ćete, ali ne od besa, nego od nužde. A dobijat ćete ne kolače, nego batine.